Vaš utisak, obilazite školu, Krupac je najveće selo, uređuje se. Krupac ima veliku školu, ko što vidimo, mada mi to znamo. Nekad je ovde bilo više stotina učenika, ali sada je važno da ovde organizujemo boravak predškolske dece. Sada upravo obilazimo učionice koje će za nekih desetak dana biti stavljene u tu funkciju. Ovde će biti grupa od petoro mališana. Nije nešto mnogo, ali mislim da je dobro za početak i dobra je osnova da sledeće godine ta deca krenu u prvi razred. Kao što ste čuli, škola ima 60 učenika, dva odeljenja od prvog do četvrtog, ali nažalost deca su ove godine krenule u prvi razred u školu u gradu. Ne znam zbog čega roditelji iz Krupca više vole da idu u gradu kada ovde ima sasvim pristojno. Čim se otvaraju prostorije za decu, to je pobeda. Kad već govorimo o deci i o uvidu u škole, šta je onako na prvu loptu, možda kažete? Pa ono što sam već rekao... Broj deci u selima, pre svega mislim. 27 đaka prvaka imamo u seoskim školama ove godine, a 29 đaka prvaka više nego prošle godine. To su dobre vesti i dobre informacije. Najviše đaka prvaka je pošlo u selu Poljska Žana, čak devetoro. I ja se nadam da je to jedan postižak za druga sela. Mi inače imamo novčana davanja specijalno za decu koje se rode na selu i besplatan je boravak za svu decu u vrtićima koje pohađaju seoske vrtiće, dakle na selu. Želimo da damo neki posticaj roditeljima koji žive na selu. I na kraju počela je školska godina, bilo je različitih priča, kakve su prve informacije koje stižu i sve ukupno taj upis i u srednjim i osnovnim školama, čini mi se da je prošao bez većih problema. Da, u Pirotu je sve prošlo bez većih problema. Već sam rekao, predstavnici lokalne samouprave su obišli za 1. septembar svaku školu, ne samo matične škole u gradu, nego sve seoske škole, sve i sva istorijna odeljenja. A evo nastavljamo obilazak da vidimo šta dalje možemo da pomognemo.